policajaca ovde? Naime, kao što je poznato, u svetu Golubara došlo je do velikih poremećaja u nekim međuljudskim odnosima i ponašanju nekih ljudi koji su bili daleko od, da kažemo, pristojnog ponašanja i jednostavno neke ulične manire su probali da sprovedu na nekim nelegitimnim sastancima. Naime, o čemu se radi? Određena grupacija ljudi na čelu sa Draganom Trifunovićem, Lajić Zoranom i nekim Zoranom, ne znamo ni prezime za ovoga Litar, pravili su neke sastanke mimo izvršnog odbora po nekim kafanama, nelegitimno smenjivali ljude, donosili odluke koje nisu bile važeće i koje su totalno bile u koliziji sa bilo kakvim zakonskim aktima koje smo mi imali regulisani našim takmičarskim i disciplinskim pravilnikom. Naime, oni su doneli nelegitimne odluke o smenjivanju mene i užeg predsedništva, kao i velike većine izvršnog odbora. Sa tim lažnim pamfletima su uzburkali javnost i predstavljali se lažno po Srbiji kao da je predsednik i Beograda i Srbije. Da bruka bude još veća, dokle je išao njihovo osiono ponašanje, otišli su u Agenciju za privredne registre, lažno se predstavili, doveli registratora u zabludu i u prvom navratu izvršili preregistraciju na svoje ime. Blagovremeno sam reagovao kao predsednik i legitimni Saveza Beograda i Saveza Srbije. Upozorio sam Agenciju za privredne registre, odneo dokumenta i ljudi su bili frapirani dozom, kako da kažem, drskosti da neko na takav način proba da dođe i da registruje nešto što je van svakih zakonskih normi. Oni su odmah to poništili, to rešenje, i vratili u prvobitno stanje, pozvali dotičnog gospodina Trifunovića da potpiše sledeći put izjavu da svaki dokument koji bude dao da će snositi krivičnu odgovornost za to. Naravno, posle tog potpisa više takvih pokušaja nije bilo. Cela šteta je nastala u tome što se veliki broj Golubara našao, da kažemo, takozvanim, što oni sad kažu, ni na nebu, ni na zemlji. Jednostavno, nemaju nikakav savez, ne mogu da osnuju nešto što je nelegitimno, lažno su se predstavili, izgubili su kontakt i onu nit sa ovim savezom, članstvom, time što nisu uplatili članarinu regularnim putem, kao što se uplaćuje do 1. aprila svake godine. Pokušali su čak da odu u Jagodinski savez, da ih nisu naravno primili, zato što ih već bije glas da su rušilački nastrojeni prema svakom savezu u kome su članovi. Meni je lično, kao predsedniku, koji već sam predsednik punih, eto sad će 10 godina, i koji sam donao korenite promene i poboljšao uopšte celu tu priču oko saveza i to probao da malo dignem taj ugled Golubara uopšte u našem društvenom životu, jer svi znamo da nas nekako svi gledaju kao da smo ljudi treće vrste. Probao sam da objasnim na vreme, pisao sam i obaveštavao svim mogućim sredstvima i javno i pismenim putem. Međutim, propaganda je bila tolika jaka i toliko je bilo sile u celoj toj priči da jednostavno ljudi su digli ruke i nisu mogli da se izbore sa time. Meni kao predsedniku je stiglo mnoštvo pisama sa molbom da se ljudi vrate uz obrazloženje da su bili prevareni, da je na njih uticano silom, da su uplatili novac za koje nisu dobili niti bilo kakve potvrde, da nisu dobili ni alkice našeg saveza i jednostavno cela ta priča oko saveza se svela njihovog na jednu veliku prevaru da jednostavno nema kraja tome. Ja sam kao odgovorno lice ispred Saveza Beograda i Saveza Srbije podneo krivične prijave za prevare, za falsifikate i za pokušaje iznude koje su se dešavale i kod naših sekretara i ti krivični postupci su u toku. Dotična gospoda koje su u tim postupcima ne obaveštavaju članstvo za koje su se predstavljali da su neki legitimni predstavnici tog saveza, nisu uopšte odreagovali na to kako vreme prolazi i ljudi su jednostavno počeli da traže neku svoju privatnu
pravdu i podneli su krivične prijave protiv njih. Dokle je išlo njihovo osilno ponašanje, čak su išli do toga da su objavljivali u Službenom glasniku Srbije, lažno su iskazivali da su sekretari Beograda i sekretari Srbije izgubili svoje pečate i oglasili su naše pečate legitimni koji su bili i dalje u procesu korišćenja, oglasili su ih nevažeće. Saznavši za to, otišli smo i od agencije smo dobili potvrdu ko je to uradio i dobili smo fotokopije ličnih karata na kojima je pisao da je to uradio Trifunović Dragan i Vlajić Zoran. Kao odgovorno lice sam bio prinuđen i morao sam da odem i da to jednostavno priložim tužilaštvu. Da ne bi bilo da je to neka priča koja je onako, što se kaže, iz mojih usta izašla. Imam ovde dokumentaciju i Saveza, vidite sama koliko je to obimna dokumentacija, koliko mi imamo to ozbiljne, koliko to mi držimo kako treba. Evo, ja ću ovde biti slobodan i da pokažem, to su fotokopije ličnih karata, evo ovde gde je Trifunović Dragan i gde je ovde na ovoj drugoj Vlajić Zoran. Eto, ovde ima i izjava gospodina Čučuković Dragana, koji je sekretar Saveza, gde je dao osnovnom državnom tužilaštvu pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću da nikada nije izgubio pečat i da nikom nije dao. Takvu istu izjavu se desilo isto, ovo je cela arhiva Saveza Srbije, koja je otišla isto tako u privredne registre APR-a i otišla u Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Istu takvu izjavu, evo ovde možete da pogledate, ovo je Savez arhive Beograda, istu takvu izjavu je sekretar Saveza Beograda morao da da javnom tužilaštvu, zato što su oni odjavili isto tako pečat i taj bil. Evo pogledajte ovde izjava od Petrucića, koji je sekretar Saveza Beograda i koji glasi isto tako. To su jedni samo od delova čime su se služili ti ljudi koji su bili i isključeni u to vreme iz našeg saveza. Ne bi bila šteta ovoliko velika da državni organi nisu znali i nisu upoznati, a ovim putem i koristim ovu priliku zahvaljujući i našim sredstvima javnog informisanja i uopšte samoj emisiji, da tu više zavrzlamu, što se kaže, oko toga prestanu i da ljudi više ne mogu da budu u situaciji da budu prevareni. Oni već 2 godine uzimaju novac od ljudi na jedan nezakonit način. Znači, oni ne postoje kao savez. Oni ne plaćaju nikome porez. Oni nigde nisu uknjiženi, oni nigde ne postoje, ni u Agenciji za privredne registre, ni u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava. Jednostavno, to je klasična jedna prevara i uzimaju novac bez ikakvog pokrića, ne plaćajući ni državi nikome, ni prostorije i tako dalje. Doliko je ta osionost išla da su ti određeni ljudi sazivali su čak u Medija centru konferenciju za štampu, gde su se i tamo lažno predstavili da su oni novoizabrano rukovodstvo Saveza Srbije i doveli u zabludu grupu novinara i jedan popriličan broj ljudi koji su bili zainteresovani, jer je ta cela priča bila vezana za moje ime. Jednostavno sam na ovaj način, da se obratim članstvu, bio prinuđen, jer je bio stvarno veliki pritisak na mene i Izvršnog odbora Beograda i Izvršnog odbora Srbije, da se tome stane na put i da se zna ko je kom savezu pripada i ko je celu ovu priču napravio. Jednostavno ljudi traže odgovornost. Ja mogu odgovorno da tvrdim ovde i da pokažem da više se stane na put tim pričama, da više nema tih, kako da kažem, lažnih iskaza i lažnih sastanaka i tako dalje. Evo, ja ću da pokažem ovde svima vama, pogledajte, ljudi koji se bave time znaju, ovo je rešenje Agencije za privredne registre koje je konačno i koji je, znači, ne može da se poništi, to je rešenje o Regionalnom savezu trgovača golubova srpskih visokoletača grada Beograda, gde sam ja odgovorno lice, kao što sam bio 10 godina, i dalje odgovorno lice
znači bez ikakvih izmena. Ovo drugo rešenje ovde što držim, to je rešenje Saveza Srbije, otgivača golubova, srpskih visokoletača Srbije. Evo, pogledajte, to je isto overeno kako treba. Znači, ovde ima obrazloženje sve zašto je to nama dato, šta je traženo kad je ovo rešenje donošene, koje zahteve smo sve trebali da ispunimo, šta smo sve trebali da donesemo. Mi smo do svakih zakonskih sitnica to uradili. Dokle je išlo to, njihova ta obmana članstva, da su probali na jedan način koji je za mene bio prosto neshvatljiv, da sam na kraju morao da odem, oni su uzimali i odlazili su u finansijsku policiju, lažno su prijavljivali da je tu bilo malverzacija, da su tu, ne znam, milioni neki ostali u Astra banci i tako dalje. Članstvo je upoznato, ali ja hoću opet da kažem, jer uvek volim da bude jedno otvoreno pitanje za sve i uvek da bude otvoren odgovor kao prvi čovjek svega toga. Te milione što su pominjali, to znači su takve bile priče i nebuloze, laži. Mi smo otišli, i ja i Đurić Gradimir na kraju smo otišli do finansijske policije i otišli smo do Poreske uprave Rakovica, objasnili ljudima, pokazali papire koje Savez ima, još 700.000 dinara u Astra banci, koji je pređašnji predsednik od mene nije uopšte znao da naplati akceptni nalog i tako dalje. Objasnio sam celu tu priču. Ja bih hteo da još jednu stvar kažem što je vrlo važno za ljude koji su bili dalje naši članovi, koji su ostali i koji su bili naši članovi. Alkice SS Saveza Srbije možemo da koriste samo naši članovi koji su zvanično u našem savezu, a to se radi tako time što uzimaju alkice i time plaćaju tu članarinu takozvanu kod nas. Taj logo SS Saveza je zaštićen i te karike mogu da koriste samo naši članovi. Sajt koji koriste oni sada je to jedno protivzakonito korišćenje sajta, jer bivši sekretar, taj Jovović Nikola, je radio kod nas i on je imao taj kod našeg saveza, našeg sajta saveza, koji smo mi platili i mi odradili. Pošto je uhvaćen u malverzaciji, on je mimo zakona uzeo taj kod i oni su na tom sajtu, našem sajtu, napravili svoj sajt. Mi smo u procesu zakonske regulative, jednostavno mi imamo još jedinu obavezu da ga obavestimo pismenim putem da to poništi i da to vrati. Mi smo se konsultovali sa advokatima na koji način to treba da uradimo. Mi ćemo tu svoju zakonsku obavezu ispuniti još, mi ćemo ga obavestiti. U suprotnom, mi ćemo podneti krivičnu prijavu za svu materijalnu i nematerijalnu štetu koju nam je naneo time. Jednostavno moramo da stanemo na put tom bahatom ponašanju i tom siledžistvu na jedan način na koji stvarno nije primeren. Hoću da kažem još jednu stvar. Cela poenta nelegitimnih smenjivanja mene i izvršnog odbora po nekim kafanama i nekim mesnim zajednicama je imala za cilj da se od našeg Golubarskog saveza napravi neka građevina tamo i da određeni ljudi koji su to radili pribave sebi materijalnu korist u vidu stanova i tako dalje. Jednostavno, desilo se da je to otišlo nekim drugim smerom, da to više nije imalo veze sa našim hobijem i da je to poprimilo neku skroz drugu dimenziju. Znači, sve ovo što sam pričao svodi se na jednu rečenicu koja je jako, kako se kaže, razumljiva i prosta u svetu golubarstva. Da svi ovi ljudi koji nisu naši članovi, koji su ostali, što kažu ovi naši članovi, ih zovu takozvano na livadi, jer jednostavno nemaju savez, nemaju svoj matični broj, jednostavno ne postoje nigde u tom svetu golubarstva. Sve rezultate što su pravili, jednostavno su ti rezultati nevažeći. Ti rezultati se ne priznaju ni kod nas, isto tako se ne priznaju ni u Jagodinskom savezu. Ja nemam loše odnose, kao što nemam ni dobri, imamo jednu kolegijalnu saradnju sa savezom iz Jagodine, tako dalje, tako da imam informacije da oni isto tako ne žele da prime tu grupaciju ljudi u svoje članstvo i jednostavno hoće jedan svoj mir koji su se i oni izborili na jedan svoj način, bez obzira što se mi nismo slagali što se tiče discipline i pravilnika i takmičenja samoga.
jednostavno to se odvojilo kao što imate i u fudbalu Bundesligu, imate Srpsku ligu i tako dalje. Mi imamo jedan pravilnik koji je jako oštar i jedan pravilnik koji pokazuje sav kvalitet srpskog visokoletača. On ima jedan blaži, mnogim ljudima to odgovara i ja to razumem, ali jednostavno mi nismo imali loše odnose i mi nismo, niti smo mi radili nešto protiv njih da rastorimo njihovo jedinstvo, niti su oni radili protiv nas. Ali evo sad igrom slučaja jednostavno se napravila neka kolegijalnost i jedna zajednička odluka koja je donešena samovoljno, niti sam ja uticao njih, niti su oni uticali na mene, da jednostavno svi ovi ljudi koji su napravili ovu idurmu ovde, jednostavno su nepoželjni i tamo i ovamo. Ono što je najbitnije, a to će biti interesantno i za onaj savez tamo, što nas očekuje u bliskoj budućnosti samim pristupanje u Evropsku uniju, a to je da sve po evropskim zakonima svi savezi, počev od sportskih saveza do saveza kao što je ovo naše golubarstvo i što se tiče kinologije i konjušarstva, jednostavno uvek može da postoji samo jedan savez. Meni će lično biti žao za ovaj savez u Jagodini koji će možda imati, ne možda, nego sigurno jedan problem prihvatanja i jednostavno tu registraciju samog postojanja tog saveza, ali to je jedna budućnost na koju oni moraju da računaju i oni, a pogotovo ovi koji jednostavno ne postoje. Shodno time, ja sam uvek spreman da razgovaram i sa ljudima koji su i tamo u onom savezu i koji jednostavno morat će negde da budu, da imaju jednu pripadnost, a to je jedino ovaj Savez Srbije. Jer po svim zakonima s kojima raspolažem i u kojima imam uvid, a imajući kontakte sa ljudima iz Evropske unije koji su u tim savezima, sam dobio jednu potvrdnu informaciju da jednostavno to je zakon Evropske unije koji mora da se ispoštuje da bi se poštovala jedna regulativa i da bi se imalo jedno odgovorno telo. Shodno tome mi se tako ponašamo i shodno tome mi ćemo i dalje imati saradnju sa svim evropskim faktorima što se tiče našeg hobija i naše ljubavi. Ovim bih završio ovo moje izlaganje i izvinjavam se možda ljudima koji su očekivali da možda kažem nešto i o golubovima i o našoj rasi. Nažalost, ovo je bilo primarnije jer je veliko članstvo želelo to. Ako bude zainteresovan nekom drugom prilikom, ja ću isto drage volje i reći i učestvovati u svim ovim događanjima. Jednostavno se izvinjavam možda na ovolikom opštenom objašnjenju, ali jednostavno sam to morao da obavim kao prvi čovjek Saveza. Ujedno bih pozdravio sve ljubitelje ovih ptica i zahvalio se još jedan put redakciji na razumevanju.